koja zoveš po hardware koji se izvlači van. Do sad smo u zadnjih godinu dana, to jest tri maratona do ovog ovoj četvrti, snimili 86 filmova. Ovo je bila koja, idemo do 100. To ću mi je danas. Mi smo tri dana notirali humorizmu kop si. Ja sam spavao možda 4 sata, ono, odbacano. Ostali još manje. U biti ono, 12 dana, znači nekako, gledaš, mi ste zapravo 12 dana snimili oko 110 filmova. Sad pošli. Ono, budući da je to, ovo je maraton, to znači da ono, ide od početka do kraja. Mi smo sad montirali bez prekida 3 dana, sad vas molim da izdržite do kraja koji je. Šuti je! Šuti je! Yeah.